građani su osiromašili, mediji ih zbunjuju. Prosto nas prave onako da ne razumemo ništa. Ali ljudi razumeju osnovnu stvar. Da žele da žive od svog rada, da žele da žive čestito, da žele da imaju državu koja je garant poštovanja zakona na unutrašnjem planu. To zemljište će grad, odnosno država koja jedina ima pravo raspolaganja, dati na konkurs radi buduće izgradnje. Sve drugo je nezakonito. Nažalost, svedoci smo da grad za potrebe novih vlasnika se odlučuje da menja generalni plan koji inače doneto do 21. godine i da za njihove potrebe donosi odluku o izmeštanju luke. To sve naravno ide na teret građana. Beskompromisna, hrabra, uporna i nepotkupljiva. Ovako Vericu Barać opisuju oni koji je poštuju i oni koji je osporavaju. Poštuje kao borca za građanska prava i prava radnika, a zameraju je da se kao predsednica Saveta za borbu protiv korupcije više bavi nepravdama tranzicije nego svojim mandatom koji podrazumeva pre svega savetodavnu ulogu. Izgovara glasno ono o čemu drugi ćute, dokazuje stvari u koje ljudi samo sumnjaju. Ne posustaje, nikada ignorišu, nikada tvrde da je nekompetentna. Nema osjećaj niti razumevanje za politički kontekst, nema obzira prema nepisanim zakonitostima tržišta, niti fleksibilnost da pristane na iznuđena rešenja. Sedi u zgradi vlade Srbije, a u svojim izveštajima proziva upravo vladu kao, kako kaže, centar korupcije. Opstala je duže od bilo kog premijera. Optužuje ministre, ratuje sa tajkunima, protiv njih piše krivične prijeve i ne obazire se kada krivične prijeve stižu na njenu adresu. Njeni protivnici i kritičari koje smo kontaktirali nisu želeli za raspakivanje da govore o njoj. Možda upravo zbog toga što je ono što govori Verica Barać teško osporiti. Kada je Čačka došla u Beograd, želela je da studira književnost, a završila je na pravima. Vratila se u rodni grad i godinama je radila kao pravnik u opštinskom komitetu za urbanizam. Ja sam došla u Beograd da studiram književnost. I jedino što me zaista intimno do dana današnjeg potpuno interesuje, to je poezija i književnost. I otišla sam na prava jer je to vreme bilo kad nas se dosta upisivalo, relativno se brzo dolazilo do posla. Ja sam u situaciji bila da moram da studiram nešto što ću brzo početi da radim. Prvo i želela sam da što pre budem samostalna. To da ću raditi u sudu me je malo držalo. Prosto mislila sam tu čovek može samostalno da radi ono što on potpiše, jer sam relativno brzo razumela koliko to može i da bude opasno zanimanje. Jer se odlučuje o drugim ljudima, a pitanje je koliko vi ostajete sa svojom savešću. Kad sam već otišla da radim u pravu, onda sam videla da tu ima dosta dobrih stvari. Tu prosto možete da se zalažete za dobre stvari. Možete da izaberete, to je dobro. Možete, na primjer, na poslu da radite tako što ćete, ako radite u upravi kao što sam ja radila, imate dve mogućnosti. Imate mogućnost da vi radite rešenje tačno po svom znanju i po dokumentaciji, po činjenicama i da imate stalne probleme sa šefom koji to neće da potpiše. Imate drugu mogućnost ako hoćete brzo da napredujete i uopšte da nemate problema, da pišete rešenje kako vam traži šef. Za mene je to naravno uvek bio izazov. Za Vericu Barać se prvi put čulo izvan Čačka tokom bombardovanja kada je javno prozvala Slobodana Miloševića kao glavnu krivca za NATO intervenciju. Osnovala je građanski parlament Čačka, a zatim i građanski parlament Srbije. Ja se sećam taj prvi razgovor je bio u Domu kulture, ja sam ušla i videla sam ko sedi sve tamo na bini. Ja nisam izašla, zato sam se javila, inače nisam niti htela da bilo šta kažem. Izašla sam da kažem ono što mislim da je istina, a to je da je ovaj režim doveo narod u opasnost od rata protiv celog sveta. Rekla sam da taj međunarodni poredak, koliko god da je loš, u njemu su našli mesto svi drugi narodi, sve druge zemlje. I Bugarska, i Rumunija, i svi imaju svoje mesto. Zašto nemamo mi? Nemamo zato što imamo takav režim kome odgovara rat protiv celog sveta. Međutim, ta jedna izjava tokom bombardovanja Srbije, koja je bila fascinantna ne samo znači, za ljude u Srbiji, jer su živeli
okovani režimom Slobodana Miloševića, već i za ljudi u inostranstvu, to je da je za bombardovanje Srbije kriv režim Slobodana Miloševića i on izravno, je zapravo bila potpuno neverovatna. Toliko neverovatna da čak niko od nas nije stizao toga ni da se plaši. Rekla sam da smo posebno odgovorni za stradanje na Kosovu, za stradanje Albanaca i da pošto se nismo bunili za našu decu da nemamo pravo, pošto se nismo bunili za njihovu decu da nemamo pravo ni za svoju da se bunimo. Čak se dešavalo da kad su nam zabranili da se okupljamo ovde u Domu kulture, mi smo prešli u sklonište. Jednog dana smo bili tamo, bilo je prepuno skloništa. Ljudi koji su upravo to govorili, o ljudima koji su nas doveli u tu opasnost, ljudi su jednostavno rekli da hoće da zaštite makar svoje pravo na život. Ali mi smo nastavljali sa tim. Razgovarali smo prosto šta da radimo, kako da zaštitimo ljude, kako da se povežemo sa drugim gradovima. Ja sam dva puta za vreme bombardovanja išla u Leskovac dok je onih 18 ljudi bilo u zatvoru, dok je Novković bio tamo, govorila na tim protestima u Leskovcu. Moja ideja je bila da se to ne tiče samo nas, nego da se to tiče i drugih ugroženih ljudi. I jednog dana nam nisu dozvolili čak ni u sklonište da uđemo, iako je bila vazdušna opasnost. Stajali smo malo ispred Doma kulture, onda smo otišli u hol opštine Čačak. Mislim da je to bila subota, već u ponedeljak nas šestoro su uhapsili. I mislim da načinom na koji su uhapsili su hteli da zaplaše sve druge ljude. Gospodine predsedniče, u ovom trenutku odlučujete o sudbini svih naroda Jugoslavije. Apelujemo na vas da odmah zaustavite rat i da svoje odluke uskladite sa teškom patnjom svih naroda Jugoslavije koje predvodite. Ne želimo dalje nikakve podele naroda po nacionalnom, stranačkom, verskom i bilo kom drugom osnovu. Molimo vas da zemlju uključite u međunarodnu zajednicu jer je cena koju smo platili do sada izolacijom i ratom prevelika. Ljudski život smatramo najvećom vrednošću. I tražimo od vas da svojim delovanjem sačuvate živote svih građana Jugoslavije. I u Čačku je to bilo dosta drastično. Mali je grad. Pucalo je svugde oko nas. Po četvoro, jedne noći je četvoro ljudi izginulo. Ja se sećam, terali su nas da dežuramo u opštini. A opština je bila meta. 100 metara od nas je bio sup u kome je brio zatvor, priručni. Pun, nije, kaže, ni imalo mesta za sedenje, nego za stajanje. Iz te zgrade su iselili sup i arhivu, ali su ostavili zatvorenike. I oni su svaku noć čekali da budu bombardovani. Međutim, kad su izrekli te novčane kazne i kad su pokazali ljudima da ih mogu zatvoriti, odvesti policija, da niko ne reaguje, ljudi su se stvarno uplašili. I ono što je mene zbunilo, to je kad smo se dogovarali oko plaćanja novčanih kazni. Ja sam mislila da mi to nećemo platiti. Jer rekla sam zašto, neka nas vode u zatvor. I tu faktički počinje moj razlaz sa ostalima iz grupe. Ja nisam mislila da mi sad tu treba nešto malo da se bunimo, oni malo da nas zaplašimo i da idemo kući. Zato što mislim da to nije odgovorno prema drugim ljudima. Mislim da smo mi na neki način bili zaštićeni. Mi smo trebale da se bunimo. Ja sam bila protiv plaćanja kazne. I tad sam razmišljala onome zašto se mi uopšte ne bunimo. Zbog toga što se jednostavno ne shvatamo da to što se događa i drugima se u stvari događa nama. Zbog toga se nismo bunili kad su bile mobilizacije za Vukovar, za Bosnu. Jer je svako razmišljao, važno je da je moje dete kod kuće. Ne shvatajući da i to drugo dete koje nije kod kuće, isto naše dete i da i mi dođemo na red, kao što smo sad došli. Između nas i ovog režima u Srbiji više nema nikog drugog neprijatelja.